Okay. Oni pa ne. Pa na televiziji su, pa moraju da budu fili. Šta misliš? Da li zavisno da budeš u vezi sa Kijom? Brate, pustite me na miru. Ja mislim u tom pravcu. Ja te pitam, da li bi? Da li bi mogao ili šta? Da li bi mogao da budeš u vezi sa Kijom posle zadruge? Zavisi od Andre. Ne. Opa. Znači ima nešto. Kaže. Lepo. Da. Pa naravno mu se sviđa kad su odlepili jedan za drugo. Idemo, Kićo! Bravo! Evo, Kija ima... Odgovorit ću ovo s njega. Jackson nije ružan preko televizije. Liči mi na Tivnu Ivanovića. Izjave Marijani u Weberu Beru, ja sam čula da mu se sećanje da...